Tokom prošle noći spektakularne žurke Luka Vujović i Jasmin Durčić su naručili pesmu od DJ-a Denija "Ne slušaj majko", a potom su se popeli na šank i zagrljeni pevali pesmu pokušavajući da isprovociraju Anneli Ahmić. Tim povodom smo stupili u kontakt sa Annelinom majkom Jasnom kako bi nam dala svoj sud o druženju Luke i Jasmina. Oni mogu biti srećni jedino u pesmi, suđeno im je da budu jad i beda, tako da im ništa drugo nije preostalo sem pesme i da tako gledaju u moju Anneli. U Sarajevu su postojale dve zgrade dobile ime po dva lika iz filma Momo i Uzeir. Asmin i Luka su kao njih dvojica koji su samo sedeli i jeli g o drugima, poručila je grofica kratko i jasno.